I pozdrav youtuberi, moje ime je Sone, dobrodošli u prvi klip sa facecamom na Sone YouTube kanalu. Kao što vidite, danas malo igramo surfa i pričamo o jednom turniru koji će se održati 18.3.2016. godine. Sve što je potrebno jeste da odete dole u deskripciju ovog klipa i da lajkujete Facebook stranicu, jeli, koja će se nalaziti dole, sve ću vas obavijesti kako i šta. Uglavnom o čemu se radi CSGO turnije, tako da svi CSGO igrači mogu da se prijave i jednostavno mislim da će biti, mislim već ima dosta igrača, ja mislim da ima već oko 15 timova, tako da je to fantastično. Nisam tačno siguran, tako da prijavite se i vi. Glavni organizator svega toga jeste Dejan Stevanović, još jedan lik iz mog grada, ja sam još čisto priključio toj organizaciji kako bi prikupili što više igrača i kako bi bilo što više zanimljivije, to jeste kako bi bilo što više zanimljivo nama i što više da bude napijeto, jeli, i tako dalje. Puno ne znam što sam sad rekao, ali okej, nije to toliko ni važno, jeli. Što se tiče budućnosti Sone YouTube kanala, ako želite i dalje da pogledate, to jeste da gledate facecam, ostavite like u znak podrške i napišite u komentar, želimo da vidimo facecam ili ne znam ni ja šta, uglavnom tako nešto. Tako da, što da vam ljudi kažem, i uvijek skoro udarimo u prečku kore, znači ja to zovem prečka, stativa, go, ovo, ono. Tako da eto, ništa ljudi, šta još da vam kažem, brate, nemam nekih pretjeranih tema, čisto sam želio da vas informišem o tom turniru koji se održaje sutra, tako da mislim da će to biti fantastično. Moram sad, brate, da editujem ovaj klip, da renderujem, snimam 2 minute samo, brate, ja sam mislio da snimam više. Mada to toliko, jeli, nije ni važno, tako da, čisto ono, kao što sam je rekao, ako želite i dalje da gledate facecam, ostavite like i komentaršite nešto, ono, čisto reda radi, tako da, eto. I naravno, nemojte zaboraviti da se prijavite dole, jeli, za ovaj turnir, čisto zato da nas ima što više. Mi igramo u petak, ja već imam svoj tim, tako da prijavljeni smo i ne znam ti ni ja šta, tako da eto, ništa ljudi, želio bih da pozdravim Cogua, sad sam se čuo s njim preko Facebooka, tako da veliki pozdrav za Cogua, veliki pozdrav za Dekija, veliki pozdrav za Impeta, Krska, Džibrosa i ne znam ti ni ja za koga još i za sve ostali, za Relju, za Mića i tako dalje, za sve ostale prijatelje s kojim se, jeli, ajde da kažemo, redovno čujem na Skype-u. Tako da, eto, čisto ono da Sone nije pozdravio, razumiješ, da ne bude kakve priče i ponovo mi je miš zapravo za kablo, ali nije tu toliko ni bitno, jebeš gameplay, razumiješ, htio sam vam samo jeli informisati o ovom turniru, tako da inače ja sam početnik što se tiče ovog surfa i gledam, brate, tačno sve koliko snimam, oko 3 minute i nešto, ne mogu tačno da vidim, nije ni važno, jebeš mu mater koliko god da snimam. I ne znam, nisam kako ovo prolazim, ali vidim da sam pao sad. Ništa ljudi, to bilo to sve što se tiče ovog klipa. Ako želite i dalje da gledate facecam na mom kanalu, ostavite like i šta, brate, znam, ono, napišite i obavezno nemojte zaboraviti da lajkujete Facebook stranicu i da se prijavite kako biste učestvovali. Tako da, ništa ljudi, to bilo to sve što se tiče ovog klipa i pozdrav od Soneta.